Prekršite pravila. Igrajte se s ukusima. Spajajte nespojivo. Kuvajte zdravo uz Scepter i Gastrohud. Dogledam sebe u ovaj poklopac Scepterovog posuđa i vozim se, razmišljam kako i šta dalje kroz život. Dobrodošli u još jednu epizodu Gastrohuda, Sceptera i kuvajte zdravu Sceptera i Gastrohud. Već ste probali posuđe i hvala vam što ste se odazvali i hvala vam što pratite ovo što mi radimo. Dobri su bili gosti, prošli, bili su super, ali sam uvek razmišljao kako da vas iznenadim sa nekim novim gostom, kako da dovedem nekog ko može da kaže nešto poučno, ko može da nas usmeri na neke prave stvari, od koga mogu i ja nešto da naučim i ja zloupotrebljavam svoju poziciju i da vodim ljude od kojih mogu da naučim. Svako u životu ima puno uspona i padova. Neki su veći, neki su manji. Neki su onako da ih pamtiš ceo život, a neki da preneseš iskustvo iz toga. A pored mene, danas je jedna devojka za koju smatram da je veliki šampion, velika Sparta, veliki junak, Nastasija. Brate, ja sam srećan što si ti danas ovde s nama. Nahvali me ti. I sad sam se i ismijala krišom ovako da se ne vidi. Hvala ti na ovim rečima i hvala na pozivu. Jako sam se oduševila kad si me pozvao i jedva čekam da što ti kažeš i da pričamo o svemu i svačemu i da čeprkamo po kuhinji, na kraju i da ručkamo. Eto, čuli ste, vidite kakvu energiju ima, znači neverovatno. Ja uživam kad su ovako gosti energični i kad možemo da se lepo družimo s njima. Hoćemo odmah da krenemo na hranu? Pa nego šta? Si glavna, jesi doručkovala, jesi ručala? Ne, došla sam praznog stomaka, tako da se dobro, baš radim. Dobro, znaš gde dolaziš pa si dala sebi za pravo. Svaka čast. Danas ćemo da spremamo nešto od slatkog krompira. Ja prateći tvoje stvari na Instagramu i mogu ti kažem da su svi moji drugari bili oduševljeni kad sam došao na ideju da ti pozovem, jer svi pratimo šta radiš i jako su neke stvari dobre i poučne, neke ne kapiramo, zato smo ti zvali da nam objasniš, jer si se baš dosta obučila što se tiče hrane i upućena si u sve. Pa jeste, počela da mi interesuje jako hrana, jer ono, smatram da hrana može da bude i lek, a može da bude i bolest u suštini. I onda sve ovo ovde što si doneo danas, već sam se oduševila, batat je jedno od omiljenih. I to iskreno da kažem, pre uopšte nisam gotivila batat. Apsolutno, znači nije mi bilo jasno zašto krompir, sladak, šta ovo ono, ali kako sam čitala o njemu i saznala kakve se benefite ima, sad mi je postao jedno od omiljenih povrća. A ovo, ovaj gospodin, isto ga nisam volila kad sam bila mala, ali sve sad kako sam starija, do duše moja deca jedu svaki luk, na primjer za imunitet beli luk. Ovo je crni mladi, je li tako? Beli! Ne miriše mi tako. On sam se nešto prevarila. Dobro, sad bi za... A svako večer moji klinci jedu, znaš, bukvalno kao tabletice jedu beli luk, ja im isečem. Svako večer i znaš ti koji je to imunitet bio ove zime? Bravo, bravo. I naučila sam ih na luk i jako mi je drago, iskreno da ti budem. I treba vaspitavati decu od malena da jedu te stvari. Mislim, ne znam kako uopšte kažu da nešto ne vola, nisu ni probali, niti su vežbali. To mi nije jasno. Ali vidiš, ja sam fantazirala kad sam bila mala, valjda mi je bilo dozvoljeno. Da. A sad je ono kao, ajde, probaj, stvarno im se svidi. A i valjda kad vide tebe da ti jedeš, onda oni... Znaš, to je... Trebaš da iznamiraš decu, da, na primjer, despot nije moj volao da jede brokoli, ja mu napravim picu, podloga od brokolija, bude zelena, izvolite, malo vežbite. Ja kažem, ti da bi bio ninja kornjača, moraš da jedeš brokoli. To. Znaš, animiramo decu. Tako, te fore, da. A kaži mi, negde sam gledao, negde si pričala o tome da si gladovala 40 dana ili šta je... 42 dana, da. To je neka takozvana totalna terapija po Rudolfu Brojsu. On je lik, baš se zalagao za to nekih, ja mislim, 50-ih, 60-ih godina. Jednostavno, želela sam da očistim svoj organizam, znaš, a i nije samo to do tog, kako da kažem, fizički osjećaja, nego i do toga kako ti ojačaš mentalno, kako se ti moćno osjećaš na kraju. Mislim, nije lako da ti 42 dana piješ čajeve, vodu, šta sam još pila, da, sok od krompira. Sok od krompira? Da, cvekle. Sirovog. Iako ono kod nas važi, dobiješ temperaturu, ali ne dobiješ nikako. Mala količina ide krompira, cvekla, celer, šargarepa. A šta je to, potapaš ili to kao cediš? Cediš. I smeš samo 500 ml, čekaj još ove da ti maknem, 500 ml dnevno. To ti je maks. Koliko ti je dovoljno da ti u stvari preživiš, jel tako, da uneseš nutrijente, te baš one osnovne koje su ti potrebne. I stvarno, evo ja 42 dana
Da bacim. Može. Nisam osjećala glad. Potpuno ti se to promeni. Jednostavno ne unosiš neku hranu i jednostavno blokira ti se taj hormon glad. A energija? Energija je varirala. U početku je bila najteže zato što mi je bilo potrebno vremena da se navikne. Mislim, logično, je li tako? I onda onako sam gurala i onda negde, da kažem, pred kraj mi je već falilo energije. Mislim, nekih 40 dana i sećam se mi je Nemanja, suprug, rekao kao, sad tu već vidi, on meni frka, a ja kaže, ajde da, kao dosta je. Ali meni je tih dva dana, jer rekao, ja 40 dana nisam jela, nema teorije da ću da odustanem. I nekako sam se baš bila posle ponosna, ali taj prvi moment plakala sam kad sam krenula da jedem. Nisam htela, ali... Ali kažem, jel ti, na primjer, ja kad završavam post, pošto se postim nekad na vodi, nekad na ulju, i onda kad dođe moment, meni kao žao što više nisam, znaš, kao... Dobro, da, tako jeste, mi budeš, razumem, ne znam koje zato momenta. Što se moćno osjećaš na svaki mogući način, taj fokus, ta bistrina, šta radimo s brokolijem? Ja se izvinjavam, nema veze, izvolite, odvojimo cvetove brokolije, stavili smo ovde slatki krompir da se napari. Sprema. Šta smo rekli? Ja sam pratio i onda sam vidio da ti voliš da jedeš dosta sirovo, voliš i kuvano, ali praktikuješ da što manje termički obrađuješ namirnice. Tako je, da. Zato što, pogotovo brokoli, kod njega je baš bitno. On ima kalcijuma i vitamina K. Da. Kombinujemo slatki krompir sa svežim sremušom. Da li si to nekad jela? Ne. Brašno od badema ćemo sami da napravimo, da povežemo sa krompirom. Može? Može, može. Mladi luk isto na pari. Može. Može. Salatica od brokolija na pari sa rukolom, sa mladim lukom, sa čerijem, sa crvenim. Sviđa mi se. Ništa, ajde sad da vidimo da li nam je gotovo ovaj slatki krompir. Ti pogledaj to, ja ću da ti donosim patelj kako jeste. Može. Možeš neku viljuščicu. Evo, možeš probaš ovim. Ajde. Pa dobro je, vidi kako prolazi. A? To je to, možemo da vadimo. Pa brzo se to baš sredilo. E, super. Ajde. Hoćemo time? Ajde, može. Krompir nam je gotov. Fino si ga tanko isekao. Da, ali da se ja ne bi mučio. Zruči. To ovako. To je to. Ništa. Sad ćemo stavimo brokoli. Može. U istoj posudi. Evo ga ovde. Možeš da uzmeš kašiku jednu, to jest viljušku, da ispasiraš ovaj krompir, a ja ću da ti sečem sremuš. Znači, dodat ćemo sremuš u slatki krompir. To je kombinacija koju do sad nisi probala, a sad je... Nisam. Kako si sa sremušom? E, pa, odličan je. Odličan mi je i znam da je jako zdrav, ali onako i, kako da kažem, ima smel ukus, znaš, jak. I stvarno ga, a verujem da će si ga ti baš dobro iskombinovao. Sad ćeš da probaš i da mi kažeš kako ti se čini. On je malo ljutkast, jel tako? Da. Da, isto sa sremušom ćemo tu i sa lukom mladim, neka ga ovde. E, to je to. Idemo so, himalajska so, može so? Može. Može. Malo, nećemo puno. Tako, šta smo rekli, koliko su vam mleko? Može. Kako ti to sve paziš, lepo, sviđa mi se. Može. Koliko su vam mleko? Baš se lepo isekao ona trakice. Lepo i izgleda. E, sad ćemo malo nane. Može, ostim do ovde miris. Kakve sastojke si skombinovao, ej. E, a kaže mi kad čovjek puno jede, zašto se čovjek uspava? Meni se žale drugari kao brate, kad odem na burek, samo što sam se probudio, cepnem burek, popijem jogurt i spava mi se. Pa kad eto šta sad organizam mora da se bavi varanjem, jel tako? I sva krv se slije u želudac i odmah se prispava. Zato ono su, znaš, uvek ljudi posle ručka, samo malo da legnem. Sva energija pređe u želudac. Tako je. I onda spavanjac. Da, a rekao si da postiš i znaš kako je dobar osjećaj. Reci mi, jel ti kad postiš, ono i fokus bolji, jel tako? I koncentrisan si, imaš više energije, poletan si, čak i možda i nerviraš ljude kao i ja s tom nekom energijom. Da, brate, ne. Znaš ono u fazonu, ajde, kojemu je kao, čim ostanem iz kreveta pun gas. Jeste. Pa zato što telo ne troši energiju na varenje, nego, znaš, ono sad popravlja tu po organizmu što još treba. Jedan vremenski period sam video kakav sam bio dok sam ono jeo svašta, pio pivo, pio rakiju, pa onda kafana, pa onda pečenje, pa leba, pa ovo, pa ono, razumeš? Sve je to ukusno, sve mi to volimo. Ali malo sam usporeniji, malo mi fokus, nervozniji sam, nemam strpljenja. I onda sam rešio da vidim, ok, rezultati su mi bili takvi za vremenski period, a sad
ću da postim i onda mi je ostalo još malo, pa ću da uporedim rezultate kako sam i kad sam bio bolji, pa ću da odlučim kako ću da živim. Ali sad mi mnogo više prija. Pa kako da ne, ali ajde sad da te pitam, na primjer, kad si bio na tom nekom periodu, što si rekao, pečenje, ovo, ona, tad, i to je na neki način, jedni ljudi će tvrditi, onako hrana za dušu, je li tako? Zato što ti bude kao lepo, dok ti ne postane teško fizički, jel tako? Da. Ali isto ima taj neki moment da se ti od ovog povrća osjećaš življe i čistije. Energija. I nešto. Da, da. Lukas, može? Može. Aditivi u hrani. Aditivi u hrani su, znači imaš pojačivače ukusa. Ja, što dobro miriše. Lukac. I znaš ono kao sad pojačivače ukusa, mononatrium glutaminat, on ti bukvalno navodi mozak da ti osjećaš takav neki ukus hrane i onda kad kreneš da jedeš ovo sve u stvari pravu hranu, onda ti misliš da je bljutavo u stvari. To apsolutno nije istina. Šta radimo s tim? Seckamo? Ovo je rukola. Dobro. Pažljivo sam te slušao i podržavam sve to što znači da industrijsku hranu treba da izbjegavamo. Tako sve. Je. Da na minimum bar svedemo. Ok, ajde ukratko. Šta je tebi najviše značilo u životu i kako si se izborila sa stvarima sa kojima si se nosila? Koliko je tu bio duh, koliko psiha, koliko fizička spremnost? Pa. Znači, samo mi kaže, jer su mnogi ljudi u problemu i mnogi ljudi kad se suoče sa nekom bolešću, oni su u fazonu, ne, brate, Bog je mene izabrao, ja idem, brate, ja moram. Ja sam, da. Imam jednog druga, neću sad da ga imenujem, koji ima trenutno zdravstvenih problema i ja njemu kažem da je mnogo bitno, ti ćeš da me koriguješ jer si ti iskusni i prošao kroz to, da je mnogo bitno da pozitivno razmišljamo, da sebe navodimo na taj neki zdrav način razmišljanja, zdrav duh je bitan. Mislim, u pravu si, ali kad kažem ono kao pozitivno razmišljanje, ne treba to baš ni da bude ono usiljeno sad kao pozitivno razmišljam, pozitivno, znaš, onako kao sad, ne ide to baš ni tako, svi imamo neke... momente. Kažemo momente kad padnemo i sve, ali što ti kažeš, treba sebe navoditi na to pozitivno razmišljanje. Ja ništa ne radim, inače samo pričam. Slušaj, to mnogo znači, to je bolje nego da radiš, da čujemo nešto poučno i pametno. Pa mislim, znaš taj naš tok misli, kako nas on navodi, razumeš? Znači ta kao, taj optimizam i te neke dobre misli, kao što mogu loše da nas ugrobare, da tako kažem, tako pozitivno to razmišljanje može da nas izleči, ali zaista je tako. Ali to ako zaista mi želimo, znači nije ono kao, nego da ti istinski osjećaš i zamišljaš kako si ti sve zdravi i zdravi. Jer ja uvek volim da kažem, naše telo, mislim, naša glava, to jest telo sluša glavu. Znaš, ako ti razmišljaš dobro što ti kažeš, ti ćeš se dobro i osjećati. I mi biramo kako ćemo da se osjećamo, niko drugi. Tako. Tako je. Hvala ti puno. Jako možda ozbiljno delujem, ali ozbiljne ne. Su teme. Hvala ti puno. Ajde, što se tiče brokolija, da li je dovoljno? Može. Ti ne voliš da to bude previše? Može. Izvini, vruće. Nisam, čekaj. Mislim da... Secni mi. E, tako. Ali mislim da tako kad isseckaš, super. Pazi. Rekli smo da ćemo pravimo dressing od pečene paprike. Peče se paprika ovdje, nju ćemo da ostavimo. Ali pošto ide tu i pečeni badem, ja ću odmah badem da stavim ovde, može. Pa ćemo mi da se pozabavimo nekim drugim stvarima. Da li si zainteresovana da napravimo to brašno od sirovog badema? Da. E, ovo samo ćemo da pokažemo. Izvolite. Hvala. Gledalcima kako su mi ovde stavili badem. Badem imamo ovde i on će da nam koristi za... To je sirov badem. Da, za ovo naše jelo. Čekaj. Da li mogu da budem džentlmen? Hajde. Stavim se u struju. Izvolite. Hvala. Prosipno. Pa, ako voliš komadiće, može komadiće, ali... Čekaj malo da ga ovako. Možeš da pogledaš u kom je stanju? Može. Da vidimo. Mislim da sustavim... pa super je. Da li hoćeš još ili to je to? Ne, to je to. Okej. Okay. Odlično. Dodat ćemo ovdje da je slatki krompir. Moram, svu hranu mirišem. Uživam u njoj. Sve? E, pa sad ćemo da vidimo kad ovako... E, ja mislim da je to dovoljno. Kao prezlica mu dođe, ali zdrava. Da, zdrava. Sa bademom. To je to. Sad ćemo malo maslinovog ulja. Odlično. Može maslinovo ulje? Može, može. Malčice. E, tako. E. Koji mirisi. E. Sad ovako, i ti uzmi probaj da li je dovoljno začinjeno. Može, smijemo ovom viljuškicu. Možeš, samo posle ćemo nju doperemo. Ajde. Može još soli? Može. Vrlo malo. Ajde, stvari sam ja.
To. Možda promešaš? A ovo, drugo. Daj mi drugo. Izvolite. Mislim da je sad idealno. Ajde, probaj. Ja sam se najela dok ti praviš. To. Je li to to? Jako je dobro. Ne moraš da pereš prst posao. To je to. Ovo je gotovo. Sad ćemo se bacimo na salaticu. Imamo ovu posudu ovdje. Stavit ćemo rukolu. Ovu svežu rukolu. Stavit ćemo spanać. Voliš spanać? Ovo je malo krupni pa ću samo... Može. Samo ću da ga... Da ga secneš. Da, evo ovako. Spanać. Može spanać. Čeri paradajz može. Dobro. Može ovoga. Može. E, sad ćemo ovaj badem što je malo pečen da uzemo ovdje. Tako. Tako je, majstore. Da. Idemo limuna. Može. Može limuna. Može limuna. Sokić. Sokić. Uzet ćemo malo kolijandera. Kolijandera malo. Stavit ćemo malo i nane. To bude osvježavajuće. Bude osvježavajuće. Tako. Solimo. Cedimo limon kroz ruke. Može. Izvolite. Nema koštice. Nema. Tako, malo ćemo ulja. E, ja imam jedno omiljeno povrće gdje su ovako osvježavajući salati. Uvijek volim da ga ispoštujem, a to je moj komorač. Jeste. Ja voliš komorač? Volim, volim. I isto nešto što sam kao matora probala. Kao matora? Sad, to u nekom drugom životu kad si bila stara? I baš mi se dopao. I iskreno, aj, nisam znala baš šta je ovo. Ono, i onda sam malo istražila i jako mi. Isto nešto na mentu, je li tako? Vuče. Da, na anis. Da, to je taj moment. Da, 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 da. Da. E? Kako njega spreman. Seckaš? Njega ćemo skroz na listiće. Da. Da? Odlično. Da, ovako. Ćemo njega ovdje. Iskoristimo sve ovdje. To. Stavili smo limone, da? Jesmo. Pola. Ti to okej? Okej. Najbolje je hranu rukama. Ja, da, to. Tu ne bi i povežiš ništa se dodao. U, izgleda fantastično. Tako. Sad ćemo bademo. Znači imat će i taj moment hrskavog. Da. Imao sam izazov da spremim desert. A da ga ne pečem u redni, da ne koristim jaje i brašno. Šećer, veštački zasađivač, ništa, bez ničega da je znači. E, ali sad ćemo da vidimo, ajmo mako indijski orah. Može? Može, banana. Može. Opet ja mirišem. Urma. To, sveže urme. Može. Tako je, može. Malina sveža. Može. I šta napraviti sad ovo? Mango? Može. I šta napraviti sad ovoga? Znam. Ajmo, nema, imamo. Ljuštimo bananu. Može. Da ti otkoštim urme. Može. Ajde. Idemo gas. Bananica je ovdje spremna. Može. Tu. Voliš mango? Volim. A vidim da si izabrao dobar mango. Pa trudio sam se. Da. Crven. E. E. Može indijski orah isto u blender kao malo pre. Može. E, ajde da sad ovako pošaljemo poruku svima da ne treba da komplikuje oko hrane i da ne postoji onaj koji ne zna da kuva, nego postoji samo onaj koji ne želi da kuva. Tako je. Ali mislim, u suštini ni ne trebamo mi uvek samo da kuvamo. Priprema hrane je najbitnije, jel tako? Druženje sa namirnicama, sa prirodom. E, tako je. E, kaži sad. Ajmo. Sad smo gubili. Isto brašno? Može. Može. Kako ga usitni, čoveče. Pogledaj. Da vidimo. Može? Može. Ne, ne, treba će nam još, idemo dalje. Ovo ćemo da sačuvamo. Ajmo sad ovako.
Urma. Urma. Pošto ona zajebana, izvinite na izražavanju, baš je zajebana. može da se zakači za nož. Mi ćemo da odradimo jednu foricu koja će se zove mnogo dobra forica. Ovako ćemo to tu. Idemo. E, onda ćemo malo kokosovog mleka. Evo ga. Može malo da ga... Izvolite. Aj, moj predlog ti je kad kreneš s nožem, krene na seckanje. E? Idemo šampione, gotovo je. Žurimo. Gosti čekaju. Panika, pritisak. Tako? Da, e. Pa možeš... Ja mislim da... Ajdemo. Kora limuna? Ne. Kora limuna ne. Što ne? Zato što se tretira sa raznim fungicidima. Dobro. Da, i što u stvari kad se ubere, onda se istretira da se ne bi razvijale gljivice, plesan i ovo ono. A imazalil, na primjer, je ta neki fungicid koji oštećuje DNK i endokrini disruptor. I baš treba da se obrati pažnje. I to piše na deklaracijama svuda, da se zna kora, limuna, gripa, naranđe, šta još imamo, mandarine, ali tako, to nije za ljudsku upotrebu. Jedino, ako ono, mislim, ne treba nam puno kore nikad da uzmemo organsko, ali tako. Ajde mi da iscedimo limun, brate moj, da mi iscedimo malo limun ovde, da dobijemo taj osvežavajući moment. Urma je slatka, banana je slatka. E, šta sad radimo? Imamo prirodu. Moj predlog je sad, da to prebaciš sve ovde. Može. Onda povežemo sa brašnom. Može. Ajde ti brašno, ja ću ovo. Isto ne sve brašno, ali tako. Ajde. Ovdje imaju mali komadići, ali to neće da škodi. Može i to slobodno. Može. Može. E, jaj, pravimo brašno. Si vide. Da hoćeš da bude, šta tražimo? Da bude kremasto ili onako malo? Da bude malo tvrđe, tako da će nam trebati još. Još, dobro. I uvek malo po malo. Malo po malo da bi znali da se ne zeznemo. Tako je. I nauči se, stvarno se nauči svojim kao zdravim namenicama, u stvari najnormalnijim. Gledaj kakav dezert imamo, bre, nemoj da me zezeš, bre. Ajde, još to. Može. I bit će dovoljno. Sve? Pa da. Ajde, grunimo. Grunimo. To. E, možeš da doneseš tanjir? Može. Veliki? Veliki? Može, to je veliki. Imamo dva velika tanjira, nema veze, svakako će to biti okej. Može. E, gde je onaj kalup što si ga malo pronašla, nije bio... Evo ga, ovdje ćemo ovako. Evo ga. Tada! E, super. Uf, baš je mali. Šta ćemo sad uradimo? Malo ćemo to da nakvasimo, da bi to bilo kako valja. Iskoristit ću ovu posudu. Može. E, dobro. E, sad da ja vidim neki te kuvarski tvoje fore. Šta kvasim? Ovo. Znači, ne treba nam ulje tu uopšte. Pa šta gre, rekli smo da kuvamo s uljem. Dobro. Nema ulja, bre, drugari. Sad ga utapkaš? Da. Malo ćemo da ga utapkaš. Sve malo probam. Možeš, naravno. Pojede ti ja pola hrane. Čekaj. Evo ovako ćemo to. Mislio sam da ti neće uopšte izaći iz ovog metalnog. Pa ja sam mislio. Ta voda. Odlično izgleda. Ovo je. Sviđa mi se čak i veličina tanjira naspram dezerta. Odlično. Treba nam blender, sad ćemo malinu. Može. E, samo ćemo malo da očistimo od banane i urme. Dezert je uskoro gotov. Dresing će isto biti uskoro gotov. Tako da se približavamo kraju. E, može malinica tu. Sve. Može. Odlično. E, ona je onako kiselkasta, jel da? Nećemo da koristimo nikakve zaslađivače, jer će biti ovo slatko. Slažeš sa mnom? Tamo kontrica. Da blendam? Može. E, mi imamo ovdje ovu urmu. Urmicu imamo. Ću ju da ovako odvojim. Da, treba nekako. Odlično. To je to. Boja. Imamo kašiku. Ćemo na servis dezerta. Može? Može. Dobro. Ali ti ćeš to, ja nisam baš tako vična kao ti. Ja ću da posmatram i upijem. E, poenta je bila da napravimo što jednostavnije, da bude što atraktivnije, što zdravije. To. Upravo zbog respekta prema svim tvojim interesovanjima i istoriji tvojoj i borbi. Ma, respekt prema životu, bre. Prema životu, ljubite, brate.
Imamo mango. Vidi fora kako si isjecko. Znači, do ljuske, je li tako? I onda kašikom vadiš. Bravo. Šta fali? Šta si smislio? I možeš li ćeš dodati nešto zeleno? Da, ali traži sam nešto drugo, ali ne vezi. Menticu. Bravo. Evo nam ga mango. Tako. Tražio sam svoju pincetu, ali ne znam gdje je. Da idemo opet da tražim. Ne, molim te. Evo ti. Može. Da imam pincetu, to bi bilo sve drugačije, ali već da može i ovako, sve je super. Sad ćeš nešto ono, jel? Aj ti. Aj, ne znam, nikad to nisam radila. Ma, lupi nešto tu, baci. A šta radimo ovako? Ne, znaš šta tu radiš? Samo pljasni ovaj. Nešto ovako. Dovoljno. Bomba, brate, gotovo. To? Wow, pokidala si te, bra. Samo još koru od limuna. Desert je gotov. Paprika je gotova. E, sve je gotovo. To, brate moj. Nešto sam ja tamo vidjela. Dobro, bomba. To. Dobro. Jel vidiš ti šta je umetnost? Evo ti stavi ovo. To je to. Ništa. Ljuštimo papriku. Završavamo. Ali vidi koje je šarenilo. Prelepo. Odlično. Sviđa mi se. Još sve zdravo. Super. Čistimo radnu površinu. Ovo ćemo da sačuvamo sa strane. Ovo ćemo isto da sačuvamo. Tako. Jel, kako miriši? Paprika. Šta ćemo s paprikom? Gdje stavljamo? Da što više očistimo. Bilo bi dobro da se ona, znaš, ono kad se stavi, kad se poduspari u kesi, ona bude, lako se to očisti. Ne veze, mi ćemo sad ovako. Ćemo to da očistim. Treba će nam ponovo blender. Aha. Man sam ga. A znaš što možda uradimo sad? Iskoristimo ovaj drugi deo. Može. Bravo. Možemo ovdje. Ja ću tu sad ti stavim papriku. Što bi rekli mi iz Vojvodine. Pošto sam ti sad malo usporila, znaš, ovu emisiju. Ti brzo pričaš, a ja ga baš otežem. Nije, super. Fantazija miriše. Idemo paprika. Ovdje. Može. Može. Idemo paradajz. Samo što ću ja to da očistim ovu koru, da ga oljuštim. Fantazija. I što još dodajemo? Badem. Badem. Hoćeš da dodamo ovaj blendani već? To jest ovaj brašno? Pa ja sam nam... A da, pečeni si stavio, vidiš. Tu. To. Može. Pečeni, da nam je mlekce. Malo mleka, malo ulja, malo kolijandera, malo soli bibera. I to će da bude, znaš kakva boja. Biber ovaj s belim lukom. Može. Malo ulja. Gdje nam je kolijander? Ne. Evo ga. Da. Spremi mač. Dije, može ovaj. Ja sam to iscepko ovako, samo trenutak. Tamo sam se spremila. Samo da stavimo potreban nož za ovo i možemo da krenemo u akciju. Samo budi pažljivo sad s ovim. Ajde. Jako mi se sviđa ovaj moment. Izvolite. Kako to napreduje? Odlično. Evo ga, badem. Badem pogino. Mogu pogledam? Šta kažeš? Odlično. Evo ga. To je to. Odlično. Čekaj, penuši se to lepo. I tačno si pogodio tečnost.
So much trouble in the world, nigga. To je to. Idemo sad da serviramo glavno jelo. Kako si lepo spremila ovaj dezert? Si vidio? Pokidala si. E, sad ćemo da ovaj krompir. Još jedna kuvarska. Privodimo kraj ovo jelo. Tako da, svi koji želite da spremite u Cepterovom posuđu, kao što dobro znate, prijavite se na link ispod, poručite vaše omiljeno povrće i posuđe i spremajte super jela. A tebi hvala što si bila moj gost i mnogo mi je drago što sam te upoznao i pozdravi decu i muže i sve koji te podržavaju i hvala ti, brate moj. Hvala Sad ćemo tebi. Da probamo ovo jelo. Kao što znate, Gastrohud je pravi geto. Ali kako izgleda kad uz pomoć geta imate mogućnost da širom sveta probate 14 dana besplatno korišćenje Cepterovog posuđa? Zato se prijavite dole na link i vidimo se, probajte i uživajte. Velika mi je čast i zadovoljstvo da probaš ovo jelo. Jedva čekam. Ali molim te sve da pojedeš. A da bi ti bilo lakše, ja ću biti pravi džentlmen. Ne mogu da dočekam stolicu. Izvolite. Uživajte, da li želite da vam nešto otpevam, pošto sam inače i pevač? Može. Muzička neku želja. Rimu neku želim. Neku rimu, daj mi neku temu. Zdrava hrana. Zdrava hrana. Uopšte nije bitno da li je trava. Zdrava hrana dostupna je svima svakog dana. Odeš do Bajlonove pijace kod stare babe i pitaš šta radi, da li sadi neke pečurke mlade. Da, baba može, jedno 100 grama. Večeras mi dolazi riba i pravit će se sarma. Jako dobro. Hvala. Jako fino. Tako da, dragi moji gledoci, uživajte u Gastrohud i Cepteru i poručite posuđe i šaljite nam komentare, slobodno poželite nekog gosta, a ja ću se potruditi da dođem do njega. A današnji gost je meni ispunio tu čast i zadovoljstvo da bude sa mnom ovdje i da podelim ove tanjere i tiganje zajedno. Pesnica. Prekršite pravila. Igrajte se s ukusima. Spajajte nespojivo. Kuvajte zdravo uz Cepter i Gastrohud.